Zoran Marijanović, nakon što mu je izrečena zatvorska kazna na 40 godina robije zbog ubistva supruge Jelene i sudnice, šetao u pratnji devojke Zorice i porodice, otišao kući. Nezapamćeni cirkus dogodio se nakon što je Marijanović izrečena presuda za ubistvo supruge, a iako je osuđen na 40 godina robije, Zoran Marijanović je sa papirom u rukama, pokunjen i pognute glavi, izašao iz sudnice. Njega je odmah po izlasku iz sudnice zagrlio sin Uroš iz prvog braka. Marijanović je izgledao potreseno, uplakano. U rukama je držao beli papir, neverovatnije presudu. On je sa devojkom Zoricom, bratom i sinom otišao prvo u kafić, a onda su seli u srebrni Mercedes i krenuli neverovatnije ka porodičnoj kući u Borči. Kako je za Blic objašnjeno, Marijanović nije direktno sproveden u zatvor jer se prvo rešenje o određivanju pritvora dostavlja MUP-u i oni moraju da ga uhapse. Kako saznajemo, izrađeno rešenje se šalje odeljenju za potrage MUP Srbije, a onda ga oni izvršavaju. Tek kada policija dođe po Marijanovića, on će biti sproveden u pritvor, a potom u zatvor. Očekuje se da će se to desiti u roku od dan-dva. Marijanović je posle 20 minuta stigao kući u Borču.